mi danas, kažem, smo jedna od vrlo uvaženih ustanova, a što pokazuje upravo ovaj međunarodni sertifikat koji smo dobili od jedne austrijske ustanove za kvalitet, to je TÜV, takozvana kuća, koja izde sertifikat za kvalitetnu nastavu i sve ove jeli, segmente visokoškolskog obrazovanja. To je ISO 9001/2008. Na taj način je verifikovano to da se mi ponašamo prema, da kažem, procedurama i pravilima koje nam nameće novo društvo, koje nam nameće Evropa, jednostavno da smo međunarodno priznati. To je međunarodni sertifikat prvi put dobijen, dakle, na nivou univerziteta. Znači, važi za sve fakultete, naravno, za nas je to obaveza da poštujemo te procedure.